Da li se možda sjećate igrice The Long Drive? Prije možda pola godine smo je snimali. Nalazimo se u jako sličnoj igrici, po meni dosta boljoj. Zašto boljoj? Zato što je nekako jednostavnija. U pitanju je Polyroam, ovu igricu sam vidio kod Igora sa HCL-a i odmah mi se svidjela, odlučio sam, rekao moram je snimat. Moram napraviti neki opet zanimljiv serijal. Naravno, za serijal vi opalite taj like, pa ćemo da vidimo koliko vam se svidi, mi ćemo možda i nastaviti. Za sad će biti jedna epizoda malo duža, pa ćemo da vidimo. Uglavnom, tu se nalazi moja kuća, moja garaža, moj auto koji je sav, kao što vidite, da kažemo, uništen, znači moram ga srediti. Kako ćemo ga srediti? Pa kao što vidite ovdje motor, kao u The Long Drive, uzmemo motor, postavimo motor. Čak jednostavnije, rekao sam to. Uglavnom, ljudi moji, uzmemo znači ovdje ovaj kulant gdje voda ide i to ćemo da postavimo jer nam treba voda, ne može bez vode da radi, jel tako? Uglavnom, tu je naš akumulator 97%, ovdje nam je motor 100% i ovdje nam je znači voda, ne znam jel fali, empty je, tako da fali prazno. Gdje da nađem sad vodu, jel ima u garaži? Ima, naravno da ima sad, jel ovo, ovo ili ovo? Sad ćemo da vidimo, znači, inventory, jel ovo voda? Jest, ovo je voda, ljudi moji, tako da 5 litara vode, sad ćemo mi ovo da otvorimo i laganini da naspijemo, aha, to sam već otvorio. Uglavnom, sipamo vodu, 5 litara je stalo, da li da ovo ponesem sa sobom, pa neka stoji, ali igrica je luda i pokazat ću vam, znači, neke mehanike, na totalno ludla. Znači, empty ovdje nam treba ulje, ulje, gdje se nalazi ulje, je li ovo ulje, je li ovo ulje, aha, ovo je ulje, tako da sipamo i ulje u motor, jer bez ulja motor neće da funkcioniše. Uglavnom, nasuto, idemo sad staviti ovo u inventory gore i uglavnom je to, to meni se čini, zatvorimo haubu, vrata moramo da stavimo, definitivno, molim, čekaj, aha, ušao sam u auto, nisam stavio vrata, okej, okej, evo ga, sad sam stavio. Uglavnom, šta sad treba da uradim, treba da naspem goriva u ovaj auto, tako da, ajmo da vidimo gdje nam je gorivo, ovo je gorivo 20 litara i laganini sipamo. Uglavnom, kad naspemo gorivo, onda možemo da krenemo. E sad, šta je zanimljivo u ovoj igrici, a što nije bilo, na primjer, u The Long Drive-u, to je zanimljivo je to da mi možemo da pokažemo kompas. Kao što vidite, sad imamo gore kompas, tamo je zapad i znači ovo nam pokazuje otprilike u kom pravcu da se krećemo. Mi treba da se krećemo u ovom pravcu, 58 km i tamo će na kraju nešto da bude, ja pojma nemam šta, ali je zanimljivo to što možemo nešto da očekujemo. Dok u Long Drive-u samo vozimo i nikad ne znaš na šta ćeš da naiđeš. Tako da, ljudi moji, znači 58 km nešto tamo ima, ali između tih 58 km u tom pravcu će biti još neki stvari koje će da se generišu i bit će nam zanimljivo. Opa, evo ga neki kanister još, tako da odlično i to će nam trebati, ali ajde ja to stavim ovdje u gepek, znači stavit ću sve ovo u gepek i onda znam otprilike gdje mi je i šta mi je, tako da, odlično, fantastično. Imamo ovdje dvoje ljudi, oni će vjerojatno da nam nešto kažu kako to funkcioniše, znači ovdje kako funkcioniše auto, šta su ove ikonice i to je to, tako da to nam iskreno ne treba jer ja to sve znam od ranije, tako da hvala puno, doviđenja, ok. Rasprsnuo se lik, imamo ovdje likušu koja nam kaže da je ovo naša home baza, onda imamo neke bosove koje treba da ubijamo, onda imamo te glave koje sakupljamo od tih bosova i stavljamo na šrajn, a šrajn je ovo ovdje kao što vidite, tako da ovo ćemo mi ponijeti sa sobom. Pitate se vjerojatno kako vi koji ne znate. Pa jednostavno ima iza ovdje šrink ovaj, kako se to kaže, šrajn, ja. Tako da kliknemo na šrajn, ljudi moji, i kompresujemo ovo i onda možemo da uzmemo i stavimo u inventory kao što vidite. Ali ne samo to, to možemo uraditi sa kućom. Upravo, ali ajde prvo da vidimo šta se nalazi u kući, uskoro će mrak, tako da ja bi trebao da prespavam prije nego što krenem u tu neku novu zanimljivu avanturu. Jao, sjekira, može, pištolj i meci, a što ne bi moglo, druže, što ne bi moglo, super, ovdje isto imamo, znači, storage, možemo vjerojatno da stavljamo stvari, ovdje imamo hranu i to ćemo da ponesemo, samo što ćemo da stavimo ovdje hranu. I to je super, ja mislim da već sad mogu da kompresujem kuću, ali prije nego što je kompresujem, iskreno trebao bi da prespam, jel mogu ovo da kompresujem? Vidj, mogu i ovo, a šta će mi ovo, mislim, jel pravi struju koja mi treba, nema pojma, možda tu dođem, stavim akumulator da se napuni, možda, ko zna. Uglavnom, ja sam iskreno spreman da krenem, ajde sam da provjerimo šta još ima ovdje u garaži, što nam, na primjer, može kasnije dobro doći. Imamo tu motor, Ogi, Engi, Engi. Ok, dobro, ne znam da čitam. Imamo gumu, točak, tako da uzet ćemo to. Kolica mi ne trebaju iskreno.
drugi akumulator koji je prazan. Još točkova, može, super, to će mi vjerovatno trebati kako Impe vozi, to će definitivno trebati. I to ću sve da stavim u gepek, ja mislim da imam prostora, imam, tako da neka to sve ide u gepek, ljudi moj, odlično. Uglavnom, ajde, ovo ćemo ostaviti ovako, jel upaljeno možda šta da mi ne potroši akumulator, jel ga troši, ne troši, super. Ajde, joj, lijepog zalaska sunca, gledajte vi ovo, idemo mi ljuda, prespavamo i onda krećemo u avanturu. Dobro jutro, nisam dugo spavao sam samo do zore, znači upravo ja mislim treba sunce da izađe, nisam htio da spavam duže da me ne bi mrak uhvatio prije. Tako da, ajmo mi sad ovu kućicu kompresovati. Ovdje kućica, kao što vidite, smanjuje se, toliko će se smanjiti da ćemo i nju moći staviti u inventory. Totalno, nerealno, ali zanimljivo mogu vam reći, zato sam vam rekao koliko je igrica jednostavna. Top, odlično, čak možemo kućicu staviti u gepek, ali aj to nećemo. Dobro, garažu, a da li da garažu ponesemo sa sobom? Iskreno što da ne? Neka, ajde, možda će nam dobro doći, mislim, gdje ćemo parkirati auto? Ja hoćem pokvarit auto, nemoj molim te. Dobro. Ajmo samo malo da se pomjerimo, auto funkcioniše, odlično. I garaža mi je tu, stavit ćemo je evo ovdje. Super, u inventoriju je. Auto radi, e sad šta je slično ko u The Long Drive-u je ovo. Samo što sam upalio radio, muzika je stala. Bukvalno, završava se. Evo ga, kreće, ljudi moji. Da li znate koja je pjesma u pitanju, a? Da li možda znate, ko zna, neka napiše dolu u komentare, neka lajkuje ovaj video. Ma šta ti je, prebrutalno. dobro te, Impe, šta ti je, desmir se malo, moramo otvoriti garažu, moramo izaći odavde. Ču garažu, kapiju, bož, dalje. Ništa, idemo mi sad laganini, ljudi moji, znači, da li da pustimo, nećemo više muziku, možda ako budete željeli, pišite mi dolu u komentar šta bi mogo ja da puštam na radio ovdje u ovoj igrici. Sjećate se koja je pjesma bila u prošloj igrici, bila je od Đale, bila je od Inasa i tako dalje. Uglavnom, 58 km, krećemo laganini sa našom avanturicom. Šta je ovo ovdje? To je to. Znam šta je ovo, ljudi moji, ovo va... A, polako, gasim. Ovo su nam ovdje neki power upovi, nešto, vidite, ovo je ovdje ruda. Znači, ovo je ruda za brzinu. Sad ne znam šta nam ona nudi, ali ja bi volio da to istestiram. Ali mi kad ovo udarimo, ovdje će da se spawnuju zombi. Kao što vidite, da, ova igrica je totalno luda. Nisam vam rekao, za zombije nisam vam ispomenuo. Bukvalno ovdje ima zombija koji nas žele ubiti. Gdje god da dođemo, koju kuću pronađemo i tak dalje, znači tu su zombi. I oni nas laganini mogu roknut. E sad, ja da ovo srušim, moram da udarim ovako 100 puta, jer kao što vidite, gore imamo health koji se troši, i onda se sponaju zombi i mi njih ubijamo. Ali ljudi moji, ajde dok ovo srušim, znači sponat će se milion zombija i oni će možda mene da roknu. Tako da, ne, čekaj, možda pištolj da uzmem. Bravo Impe, reloadaj. I sad ćemo ovim pištoljom da roknemo. Super, ajmo i ovog pištoljem da roknemo. Top, odlično. A mogu li ovo pištoljem? Mogu, samo što mi treba stvarno dosta metaka, ali to se ne isplati. Molim? Ma, šta? Šta se ovdje desilo? Ma šta mi je s autom? Što mi se auto kompresovalo? Molim! Okej, dobro. Vidim ja kak su ovo, rekao, itemi, šta se dešava, i onda vidim nemam auta. Ovo su svi itemi koji su bili u gepeku u autu. A, ne znam, nije mi jasno što mi se auto kompresovalo. A, druže, nemoj da me zezaš više, ti normalan. Šta se kompresuješ? Smir se polako. Evo ga, ćemo i ovo staviti, ajmo i garažu ćemo staviti u gepek i sad zatvori, to je to. Čekaj, jel se ovo desilo zbog tog što sam ja došao i udarao po ovom ovdje? A šta je ovo? 4 ova imamo, okej, ja pojma nemam, ako znate vi, ako ste gledali kod Igora ovu igricu, znači on je izbacio nekoliko epizoda, ja sam vidio prvu epizodu, pogledao sam nešto malo, igrica mi se svidjela, onda sam odlučio da je ja igram i snimam, tako da, pogledajte kod njega ako niste, i ako jeste pogledali kod njega, recite mi,
zašto služe ova, oko ove stvari, na primjer, i šta mi se desilo sad s autom i šta dobijemo od ovog Ore of Speed, mada ne morate, to ćemo i sami da vidimo, tako da... Au, čovječe, jel moguće, znaš što, pišno je ovako slab, nije mi jasno, aj dobro, nema veze, idemo dalje, jel nešto dobijamo još od njih, ne, 80%, pa sam što sam krenuo, vidi ova šepa, pa halo! A ja, braćo moja, a ja ne mogu da vjerujem, znam samo da je Igor dobio neki ovaj, neko koplje, ali ja sam dobio sjekiru iz nekog razloga, tako da random je, random se generišu stvari, tako da okej. Okay. Uglavnom, igrica brutalna, igrica mi se baš sviđa, tako da definitivno želim da snimim neki serijal, ali ajde vidjet ćemo da li će nastati neki serijal od ovog. Polako, samo laganini, ova epizoda će trajati nekih 30 minuta, pa se vi lijepo smjestite, ovaj, gledajte i uživajte i recite mi da li želite da Impe nastavi s ovim, da li želite možda još. A jeste dosad, a braćo moja, a stvarno ste dosad. Metke sam skoro potrošio, ja sam došao do 56%. Zar nije bilo manje? Ovo se regeneriše, jel ne znam, tako da ću morat sekirom da ih ubijam. Ja, ali ovi brzi nisu normalni, nemoj molim te, nemoj brat moj, polako, sreća, nijedan udario do sad, tako da to je odlično, laganini, vidi ovo mi kad, jao, pa pogledajte detalje, kad ih udaramo, polako im kožu sa ruku ovaj, skidamo, gledaj ovo, op, cup, opa, cupa, laganini, njega sam ubio, idemo nju da ubijemo, op, šta njoj fali, ruka, kao što vidite, znači, polako je uništavam, tako da zanimljiva stvar, zanimljiva definitivna stvar, a vidite, kompas mi pokazuje čak i kuću ovamo, 380 metara, super. Ovo je 44%, tako da, ajde, izudarat ćemo kad smo već došli, do ovde što da ne, ajde završimo. Vidu ovog budalaša, mislim, budaletne ženskoj u pitanju. A jest, spora onako leti, da li je moguće, ništa, idemo dalje, znači 30%. Je tu, što je odlično, ovaj je sport, tako da ja ovo mogu lagano da ništa, alo ova nije, ne, 70% ova me uništila, ako niko nije dosta, znači ona je, hop, dobar, bravo Impe, super, koliko imamo ovih komada, 23 komada, ja sam ih toliko ubio, mislim da sam čak više ih ubio, zato što od nekih nisam dobio, jao, jesu neki brzi, nemojte, molim vas me zezat, 24%, koliko će se još zombija sponat, evo 19%, ali tu je još dva zombija, ooo, kakav je ovo potez bio, šta je, oj, budale, ljudi, ovi stvarno nisu normalni, 61%, ja imam energiju, ja mogu ovdje čak i da zaginem. Ok, ovaj je spor, dobro, dva zombija imamo koja su spora, 8, 7, imamo sad 3 zombija, čekaj, aj malo ću pištoljem, op, cup, 1, 2, 3, dobro, ajmo i ovog, potrošit ću sve metke, bukvalno, ali nema veze, imamo još 4 metke, aj, ostavit ćemo ta 4 metka, idemo ovu da roknemo sa sjekirom i da završimo s ovim ljudima, oj, još 4%, pa zar nije malo pribilo 4%? Jaj, ovaj brz, dobro, imamo ovog koji je spor, dobro, odlično, idemo dalje, 3, 2, 1, vidi 1%, pa jesi morala da se sponuješ, jao, braću moja, ovo je potrajalo, ali kao što vidite, uništio sam, i šta sam dobio, ajde vidimo šta sam dobio, dobio sam, kao što vidite, kerozin, kad koristim ovo u hotbaru ovdje, krećem se 10% brže. Dobro. I dobio sam drva nekih. Zašto će mi drva, jel nešto kreftujem? Ja sam sad brži. Ajde da istestiramo. Pa nemam pojma. Pa... dok trčim, jel? Čekaj, ali ja mogu trčati? Mogu. A definitivno sam brži dok trčim. Hop! Super je ovo, mogu ja vama reći. Ajde, neki je ovo malo potrajalo, vrijedlo je. Izgleda da je vrijedlo, ljudi moji. Idemo mi dalje. E, hajmo mi laganini dalje. Kud se krećemo, jel ovamo? Dobro je ovamo, znamo, imamo gore kompas. Znači, 57 km u ovom pravcu. Vidjet ćemo dokle ćemo da stignemo. 38% goriva imamo. 100% je motor, znači motor je cakum pakum. Vode nam
fali 8%, ali dobro, to ja mislim mi treba da pijemo vodu ili šta već. Uglavnom, ovo funkcioniše. Health-a imamo 61%, tako da mogu nešto ja da pojedem kako bi vratio health na 100%, lakše, bolje ću se osjećati. Eno ga zombi neki. Uglavnom, mi idemo dalje. Mi idemo dalje, znači 56 km. Ovo će iskreno potrajati zato što je daleko, kao što vidite, ne prelazim tako brzo ove kilometre. I onda, boga mi, ja ne znam da li ću stići do ovamo gdje nam pokazuje u ovoj epizodi. Iskreno mislim da neću, ali se nadam da ću stići do nečeg drugog, da ću možda pronaći negdje neku kuću, neku možda benzinsku pumpu, da li toga ima kod long drive-a. A mogao bi da prespavam jer, kao što vidite, zalazak sunca je, tako da iskreno ne bi po noći da vozim, tako da ću morat negdje ovdje stati sa strane, izvad svoju kuću iz inventorija, dekompresovati je i prespavati, jel tako, a? Jel to pametna ideja? Iskreno mislim da jeste. Gdje je moja fina kućica? Evo je i stavit ćemo je evo ovdje, hop! Evo, pumpa se kuća, dobro je, odlično, a kako lijep zalazak sunca, gledaj ti ovo čovječe, ova igrica je čak i ljepša ovdje do long drive, će malo nakrivo, nije pod vaser vagu, ali dobro je čini mi se, tako da evo mi lagano u našu kuću, zatvorimo vrata da nam ne bi neki zombi došao i da nas pojede i laganini legnemo da spavamo do zore. Dobro jutro, dobro jutro, jao, napolju je čini mi se neko loše vrijeme, tako da evo mi kuću kompresovat, šrajnovat i idemo dalje i nastavljamo naš put, našu avanturu, tako da čekamo da se kuću sa šrajnuje i da je stavimo u inventori i možemo laganini da šta nastavimo, tako da idemo, da li da palim svjetlo, mislim da mi ne treba jer evo polako izlazi sunce i polako se sve bolje i bolje vidi. U, eno ga tamo neki plavi, šta nam je taj plavi, power neki nešto, plavi je Ore of Precision. Okej, dobro, nećemo sad o tom, znači kad pronađemo nešto bolje od ove sjekire, onda ćemo laganini da uništavamo i ove rude i da dobijamo neke dobre stvari. Jel može? Naravno da može, tako je. Idemo mi dalje laganini pa se nadamo da ćemo na nešto uskoro i da šta naiđemo, tako da šta je ovo ovdje? Ovo su stijene, dobro, nekad mi se učini ovako od ovih stijena da je možda neka kuća. Ali na kraju ne bude. Tako da 53 km, koliko je bilo kilometara kad smo mi krenuli, jel se možda vidi kuća? Kuća 5 km, znači prešli smo 5 km. Ovo ide jako sporo, bukvalno kada prelazimo u real life-u ove kilometre, koliko sporo ide i nigdje još ništa nema. Eno ga crveni tamo, crvena ruda, tako da šta je ta crvena ruda, neki je nešto, precision, power, speed, nemam pojma, precision je plavi, bijeli je speed, crveni, ajde da kažemo možda power. Dobro, idemo mi laganini dalje, gledamo sa strane da li slučajno negdje nešto nema, da li ćemo možda uskoro na nešto da naiđemo, ja se nadam da hoćemo, ruda ovih ima koliko hoćete, ali to nećemo sad, možda bi trebao ja da stanem nešto da pojedem, jel mogu da jedem dok sam u autu, imam znači jednu čokoladicu, imam dvije naranđe, imam jedno meso. Ovo mi 25% health-a, replenisha, restora, ovo mi restora 15%, ovo 15%, a ovo mi restora vodu. Okej, dobro, odlično, 51 km još, jako daleko, ja iskreno ne znam da li ćemo mi tamo doći ako se budemo vozili, znači tek za možda jedno sat vremena da možemo da dođemo, ali to ako ja budem snimio drugu, treću ili čak četvrtu epizodu. Naravno, palite taj like ljudi, čisto da mi nastavimo sa ovim, iskreno volio bi da vam se svidi jer su meni igrica sviđa, pa bi iskreno volio i da je nastavim, tako da ja se iskreno nadam da vi uživate nešto trenutno ovako, grickate, jedete i gledate ovaj video. A napišite mi šta dole trenutno jedete, u komentar mi napišite, znači šta trenutno jedete dok gledate ovaj video, 100% nešto jedete, jer bukvalno ja kad nešto gledam, znači nešto mora da jedim, tako da jako me zanima, napišite mi to dole u komentar. Ja još nigdje ništa ne vidim, ovo je nevjerojatno, znači nigdje još ništa nema. Da li ćemo gdje na nešto da naiđemo, ja ne znam, koliko moramo da se vozimo, pa nadam se, ne moram još 48 km da se vozim da bi tek naišao do nečeg. Tako da mora nešto da bude, mora nešto između
da bude. Gdje je? Kud je? Aj, vidjet ćemo. Ova ljubav naša, biše mnogo kratka, bila mnogo brza, ali zato slatka, već sutra si ti mačko otišla... Molim! Dobro te, Krsko! Evo ga ljudi! Evo ga, nešto tu! Jao, šta je ovo? Jao, koji su zombi? Au, ovo ne valja! Ljudi, braćo, ja dok sam Krska slušao i sebe, znači, naišao sam evo, kao što vidite, na nešto. 46 km nam je još tamo to daleko, tako da vozili smo se neki 4 km i evo ga, tako da... Šta ja sad ovdje da radim pored ovolikih zombija? Ništa! Zapucaj se im punji! A, jel mogu ovako da ih uništim? Jao, jedva ja idem. Ne! Ali dobro, uništava mi. Ne! Halo! Bježi od mene! Op, cup, ajmo i sve ovako laganini uništiti autom, da ne moramo sjekirom, ali ja ako ovdje zapnem, ja sam gotov. Vidio ovog, brate. Vidio ovog. Ovo ne valja! Ovo ne valja! Uništio mi je auto! Dobro. Ne! Dobro. Polako, lagano samo. Lagano, Impe. Uzmi ovo. Gdje se to nalazi? Ovdje. Stavi tu. Jao, čekaj, ali imam metaka. 1, 2, 3, 4. Nemam više. Evo ga, odlično. Guma, Impe. Stavi gumu. Dobro, treba bi ući u auto. Funkcioniše. Hauba ne funkcioniše. Gdje je hauba? Aha, evo je ovdje. Molim. Ljudi. Ne mogu haubu da... E, to je to, uzeo sam haubu, super. Idemo se zaleti i da ih uništimo. Jel moguće da mi auto ovako mogu zeznut, čovječe? Ne se prevrnuti. Au! Ne bi ja trebao ovako autom. Ali hajde, dok još samo ima jedan, da i njeg riješim i to je to. Ajmo i njeg. Op! Op! Eto ga. To je to. Dobro je. Šta je ovo? Čekaj. Uđu auto, Impe. Uđu auto prvo. Ugasi auto i to je to. Šta je ovo? Molim. Open shop. Molim. Prodavnica. Čekaj. Otkud se ti stvorio? Šta, bio si zombi, ja te ubio i sad si normalan čovjek, jel? Molim. Zato služe drva i kamen. Kamena nemam, ali drva imam. I ovo sve mogu da uzmem. Ovo mogu da kupim. Okej. Okej, šta su ovo dekoracije? Jel na ovo mogu da sjedim? Cvijeće. Cvijeće mogu da kupim jer to se kupuje drvima. Dobro. Ovo se kupuje i drvima i kamenjem. To ne mogu. Jel ti prodaješ neko oružje da ti meni reci? Jel ima nešto? Table tennis? Šta će mi table tennis, brat moj, a? Zašto? Bench mogu da kupim bench klub. Okej. Dobro, ti si dobar, ali ćemo te kompresovati. I ponijet sa sobom. Stavit ćemo te u inventory. Gap? Ne mogu gap. Dobro. Ljudi, imamo nekog Toda. Prodaje nam, znači, dekoracije. Iskreno, možda će nam kasnije poslužiti, vidjet ćemo. Tako da, ajmo mi ovdje da provjerimo šta se ovdje na... vidi ovu. 51 damage per second, per shot, kako? 51 i ovo isto. Bonus on wood. 62. Okej. Čekaj. Jel to znači da ja mogu sa sekirom da rušim drva? Možda je ovo preveliko drvo? Ne, nije. Koliko sad imam? 1000? Ma ovo je super. Ma ovo je fantastično, ljudi moj. Bar iz drva ne izlaze zombi. Top. Sviđa mi se, tako da, hajmo da vidimo šta se još ovdje nalazi, vidimo štrik sa ovim, sa odjećom, sa, zabagovo sam totalno, hajmo da vidimo šta ima ovdje, stolica, aha, stolicu ćemo da ostavimo, ne treba nam, onda šta imamo ovdje, još nekog zombija, jel imamo nešto u ovoj ovdje, njivi ovoj, šta imamo haubu, braćimo, šta će nam hauba? Imamo još jednu haubu, ja bih rekao. Možemo i ovu kuću kompresovati, ali ajmo mi ubiti ovog policajca. O, policeman, opa,
Da li mogu dobiti nekog drugog shop, ovog prodavača, možda koji nam ne nudi dekoracije, nego nešto onako bitno, nešto pametno. Ajmo da imamo što se nalazi u kući. Vjerojatno zombi. Ovdje nema ništa. O, kanister. Sa vodom, može, super. Tamo bi mogli malo i da pijemo. Metak. Metak za shotgun, ali nemam shotguna. Šta je ovo? Ovo nam je dekoracija neka, glupost. Tako da to nam ne treba iskreno, ajmo da vidimo šta ima evo ovdje. Osim ovog jednog zombija, kojeg ćemo da roknemo, dobro, odlično. I to je, činim se to, ljudi moji, znači ništa više u ovoj kući nema. Ja ću njima ovu kuću šrajnovat, eto ga. E, pa vi gledajte. Pa vi gledajte odakle vam je vedro. I, aha, ovo ispade onaj vozić. I to je to. I evo kuće, nju nećemo, ne treba nam. Jer ništa posebno nema u njoj. Naša kuća je dosta ljepša, ja bih rekao. Ovo nam ne treba smeće, jel ovdje možda ima nešto, vidi metak, dobro. Pa daj mi shotgun, što mi daješ metke, aj ne veze, možda kasnije bude negdje neki shotgun. I ovo ćemo kompresovat. I to je, čini mi se to, ovdje više nema ništa. Nisam našao ništa toliko bitno osim ovog. Ili brže udara? Ne, isto udara, isto damage-a deala, tako da ni to nam baš nečemu ne služi. Voda, ne, ulje. Ulje ima unutra, dobro. Okej, kako to nisam vidio unutra, ja stvarno ne znam. Ali dobro, uglavnom ovdje ćemo mi da završimo ovu epizodu. Znači tu ćemo staviti našu kuću. Smjestit se fino, prespavat i onda ako vi budete htjeli novi video, Impe će snimit, znači prespavat i nastavljamo dalje sa našom avanturom. Mi smo trenutno od kuće 12 km, od ovog 46 km. Ako vam se ovo svidjelo, šta drugo da vam kažem, osim opalite taj like, pretplatite se na moj kanal i napišite mi u komentar da li želite još. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Do tada, ljudi moji, lijep pozdrav i ćao!